Dragi moji jarčevi, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vreme je za vaš tarotskop za sljedeću nedjelju, pa da pogledamo zajedno šta to imamo, znači dobro, koje poruke i energije, znači nadamo se dobre samo za moje drage jarčeve, da pogledamo šta to morate da mi čujete u ovom trenutku, ok? Ko što znate, ovo su kolektivna generalna čitanja, neće da bude ovaj video za svakog jarca koji mi ovo bude gledao, nažalost, ok? Ako znači ne bude ovo vaše čitanje, ili barem neka poruka da vam malo pomogne, da vas malo usmeri u ovoj trenutnoj situaciji vaše, znači, onda molim vas pogledajte mi video za vaš podznak i mjesec ako znate u kom su znaku i ako mi neko špijunira slučajno za partnera jarca ovaj video, onda da mi znate, mogu da su uloge zamenjene, isto kao da pričam znači direktno vama, kao da mi gledate za svoj znak, ok? A sada da pogledamo šta to morate da mi čujete, znači koje poruke imamo za moje drage jarce, da vidimo. Nešto visi, neko visi ovdje, šta visi jarčevi moji, moguće imate sa ribom posla ovdje, ali neka situacija ne znači nigde ne ide. Isto tako, za nekoga od vas imam poruku, znači morate, moguće da morate neku situaciju da pogledate iz druge perspektive. I to za druge od vas, ako tražite odgovor neki, znači vi već znate, prepoznaćete ako je to poruka za vas. Nešto će da vam klikne, kako, šta, na koji način da uradim, šta je najbolje za mene. To imam, znači, za nekoga od vas poruku. Ko što znate, ovo može da bude vezano za posao, za ljubavni odnos ili neki drugi odnos ili situaciju u vašem životu. Ne mora da bude samo ljubavno čitanje, ok? Nešto mi, baš mi nešto čekate. Vidite ovo, baš mi čekate. Nešto ne ide nigde, znači, stagnacija, nigde. Evo mi vaše, znači, zemljana energija. Moguće isto tako nekog zemljanog znaka mi čekate ili vodenog, ribicu imamo ovdje. Ajde da pogledamo više informacija. King of Swords, jel čekate neki razgovor, ha? Definitivno čekate neki razgovor, važan, komunikaciju mi čekate, vazdušna energija, moguće imate posla sa vazdušnim znakom, Three of ovaj, Pentacles, znači i Eight of Wands ovdje, komunikaciju mi čekate definitivno, znači, moguće ovo ima veze sa inostranstvom za neke od vas ovdje, pa čekate pregovore, čekate, znači, posao, poslovnu nešto, ponudu ovdje, razgovor, pregovor. Ajde da pokrijemo, pa da dobijemo više informacija, ali imate jako pozitivnu energiju, ne brinite ništa, bit će ovo, znam, čekate možda već duže vremena ova situacija da se pokrene, znači, ali ne brinite mi ništa. Isto tako, sviđa mi se ova energija ovdje, znači, od ove druge osobe. Ako vam je neko nešto obećao, da znate, pa i ako čekate sada, već jedno vreme, King of Swords, on je jako korektan, on na kraju ispuni ono što obeća, njegova reč nešto vredi, tako da sviđa mi se ova energija. Ajde da vidimo. I puno komunikacije možete da mi očekujete, definitivno, znači, sljedeće nedelje u vezi ovoga. I neki produktivan razgovor, znači, Ace of Pentacles, odličnu energiju, novi početak, stabilnost, nova faza u vašem životu. Ko što kažem, za nekoga od vas imam osjećaj i da je ovo poslovno, materijalno, novi posao, znači, Two of Swords, Devil. Evo mi vaša karta, znači Page of Pentacles, Page of Pentacles, definitivno od ove osobe, kao što sam rekla na samom početku, znači, stiže ta vest što ju čekate, ta poruka, poziv, definitivno, znači, stiže i prilika. Prilika za nešto novo da se počne u vašem životu. Nešto jako dobro. Ali morat ćete nešto da mi odlučite, da mi neku važnu, važnu odluku donesete u vezi ovoga kad vam bude ponuđeno. Moguće da ćete morati da promenite nešto posle ove ponude, kada vam dođe ova ponuda. Nešto dramatično da promenite u svom životu. Vrlo, vrlo moguće. Za koga god da imam ovu porugu, sada Two of Swords,
I devil ovde. Znači, čak i ako nema sada komunikacije, čak i ako nema, znači, opšte ništa, ne brinite, bit će to, znači, jako, jako brzo. I to jako, jako puno komunikacije. I za neke od vas, kažem, neka odluka ovde je jako teška, će morati da se donese ovde. Ali ovo što god da je ovo da će vam da bude ponuđeno, ovo je, ide mi uz vas. Tako da, ovo je dobro, da znate, ovo je nešto jako, jako dobro, ok? Tako da ne bi trebalo da bude ova odluka teška, mada nešto ćete morati, kada ćete nešto morati da mi žrtvujete, nešto da promenite, baš da promenite, taj vam osjećaj za koga god da je ovo, znači, vi ćete već da prepoznate, ok? Da vidimo Three of Pentacles ovde, zašto imamo Death, da! Ogromna transformacija, to imam osjećaj, znači, velika promjena, ali na dobro, hoće da vam bude dobro. Nemojte da mi se plašite, ok? Moguće imate posla sa škorpionom. Eight of Cups, jeste otišli od škorpiona, okrenuli leđa škorpionu, ha, Knight of Cups. Ako je to slučaj, evo, Knight of Cups, on nije okrenuo leđa vama, da znate. Evo ta poruka, ponuda, poziv od te osobe, definitivno koji ste okrenili leđa. Neko hoće da razgovara sa vama, da sredi situaciju, znači, popravi taj odnos. Definitivno, Page of Pentacles, opet Page of Pentacles, opet poruka, opet. I dobit ćete priliku, znači, ako ste mi to čekali, znači, neki ovde, za neke od vas imam tu poruku, ako ste mi čekali osoba sa kojom ste imali prekid, znači, neko kome ste okrenuli leđa ovde sa Eight of Cups, pošto niste bili emotivno ispunjeni u toj vezi, u toj situaciji, znači, niste bili zadovoljni. Definitivno, ako mi to očekate, možete da očekujete poruku, poziv od te osobe i prilika za veliku transformaciju, znači, ako ste otvoreni, ali ja bih rekla da vi jeste otvoreni, pošto vi čekate, priznali vi meni ili ne, vi čekate. Tako da, ajde da vidimo još, sviđa mi se vaše čitanje, jako, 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 pozitivna energija. Da vidimo još Eight of Wands ovde, ova vatrena energija, moguće imate i sa vatrenim znakom, posle, evo i lava, strength, temperance, bože, sve velike arkane, Page of Cups, King of Cups, vodena energija, moguće imate posla sa vodenim znakom, znači, bit ćete mi zadovoljni ovde, bit ćete mi zadovoljni iz ovoga, znači, svega što će da se desi ovde. Eight of Wands, znači, strength, ojačali ste mi isto tako u ovoj situaciji, znači, i možete ovo, znači, šta god to da je, jarčevi moji, što god vi trenutno čekate, znači što god da je vaša situacija, da ne ponavljamo opet sada, znači možete vi ovo definitivno da popravite, da sredite, da ovaj novi početak, ako mi se malo plašite ovoga, pošto za neke od vas ovo je novi početak u nepoznato. I to imam za nekoga od vas, osjetim i to, pogotovo ako je to poslovno, to imam ovde osjećaj, za koga god da je ovo poruka, znači imate vi ovo i možete, imate strength, the temperance, malo ćete samo, jedino što imam ovde, page of cups, malo ćete, znači, malo će, neće ovo da ide baš onako brzo, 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 sporo će da se, malo će vam trebati sa temperance ovde, znači, malo strpljivosti, sa razvojem ove situacije, ali znači, ali jako dobro, imate ovde lava strelca, page of, što imamo, cups ovde, poruka, puno komunikacije, možete da mi očekujete, puno, puno, puno komunikacije, a za druge od vas, koji je ljubav ovo, znači, za koje je ljubavna situacija, ovo ljubavni odnos, možete ovo da popravite, da sredite, isto tako, jer imamo ovde i neku vezicu u kojoj malo se mirimo, pa se malo svađamo, pa se mirimo, pa se svađamo, pa se mirimo,
pomirimo pa se svađamo i tako u nedogled, ha? Jel imamo i tu situaciju ovdje, ha? Ovaj puta ćete da se mirite i to puno, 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 puno poruka, komunikacije, znači možete da mi očekujete ovdje, tako da jako pozitivno, to mi se sviđa, osjetim pozitivnu energiju u vašem čitanju, dolazi vam, znači pozitivno, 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 i ovo, znači kraj ovoga čekanja ovdje što mi čekate već jedno vrijeme, što god ovdje da je, a za nekoga koji god mora da mi čuje ovu poruku sada, ako ima ovo veze sa poslovnim, znači novim početkom, budite mi hrabri, jarčevi moji, ok? Pošto ovo je nešto dobro, ok? To je to, znači, šta imam za vas. Nadam se da će ovo da pomogne nekome. Želim vam lijep vikend i nemojte da mi zaboravite. Good vibes, only. Ljubim vas.